Kako si uopšte došla do toga da se baviš politikom? Ja mislim da se žene retko odlučuju za tu vrstu zanimanja, upravo zbog toga što čini mi se nekako to ipak malo muški svet. Mada mislim da nama zbog jezičina naših dugačkih bolje priliči, ali u Srbiji je više muški svet. Pa ta priča je mnogo slatka jer nema nikakve veze sa politikom. Dakle,